Mi smo jedna mesna zajednica koja smo malo duže, mislim članstvo, i koji smo dosta radili za ovo selo. Sortirali smo celo selo blizu 4 km, onda, evo sad smo poslednju ulicu uradili čak u, faktički u polje, zbog jednu kuću. To je negde oko 1 000 000 dinara, 100 metara. Onda imamo, igralište smo napravili veliko, za veliki futbol, i igralište malo 2 800 000. Napravili smo tribine oko 1 000 000 dinara i dve prostorije smo napravili za fudbalski klub. Evo i sad treću prostoriju pripremamo da svih godina kako postoji fudbalski klub Zvezda Blato, da napravimo kao jedan spomen svih igrača, tako sutra mala deca kad dođe da kaže evo mi ga deda, evo mi ga tata, to već radimo. I imamo javne radove, krenuli smo juče da radimo. Koliko meštana, rekao ste? Meštana imamo oko 400 sela. Međutim, sad dosta rodi se jedno ili dve dete, ono oko 10-15. Tako, zadnjih izbora. Bili smo 473, a sad smo 410. U selu da li ima mladih bračnih parova? Imamo i mladih bračnih parova, ali da vam kažem iskreno, ti mladi bračni parovi bežaju u grad. Dan danas. Evo, mi imamo recimo da 3-4 bračna para koji imaju po dve dečice. Otišli su u grad. Znači, njih dva i troje dece, jedan ima troje dece, otišao je. Prošle godine otišao. Drugi su otišli mlade rani. Tako da, sad su ostali učenici u školi negdje 7, tako što je oko 7. Zbog čega odlaze mladi? Šta mislite? Pa ja ne mogu tačno da vam kažem, odlaze, kao ono ima priče, kaže, valistalo u grad živi. Mislim, to je neka reč od ranije koju sam ja čuo, međutim, ja ne znam, stvarno dolaze subotom, nedeljom dolaze, a da zbušku decu, ali tu smo imamo školu osnovno, 5 džaka, nema koliko sam ja upoznat, pošto sam duže vreme predstavnik mesne zajednice, ako ima 5 predškolska deca, vaspitači su dolaze 3 puta nedeljno. I tako je bilo. Međutim, sad nema, ima jedno dete, samo preškolsko ili dve, tako. I sam baš upoznat zato što sam pretjen, sad imamo, radimo javne radove i takve stvari. Da. Što je najvažno za deto. Zadnjih 10 godina. Deto iz Kostora i Blata i učitelji skupljam na Sveti Savu. I svi dobiju po hemijske olovke, flomasteri, negde vrednost, negde oko 2000 vrednost po detetu.